Probala sam ribu. Hello ljudi, da se javimo. Dobro došli na vlog. Evo i mene, došli su. Uglavnom, ljudi, dobrodošli, ajde, bit će ovo novi vlog. Ove nedelje imamo jedan plan skidanja kose, imamo plan farbanja, da li ćemo uspjeti, ne znam. Jer moja koja me farba je rekla da ne sme, tako da sam našla drugu. Šta će biti, ne znam, zašto nisam otvorio vrata. Uglavnom, vidjet ćemo. A sad smo došli da idemo, da jedemo i idemo u biznis. Ljudi, uzimamo, idemo na Sonic koji je već počeo pre 15-16 minuta, tako da malo kasnimo, ali never mind. Ljudi, završi se film, top je, evo nas još iznad teatra, iznad bioskopa, znači ništa ne vidim. Evo nas iznad, zakazali smo da jedemo, naručili smo na terasi, smo jedeli smo na terasi, tako da je top. Prijetno, vidite. Ježumanac, preko je belanac, znači izgleda top. Ljudi, nema vidite, znači u kućnoj haljini koja je bila flakava, više nije flakava, oprala se naravno, ali kućna haljina idemo da radim usne, znači bukvalno sam bez pudra, bez ičega. Kako kreći? Ljudi, stigla sam. O, ne može se! Ja izda! Ja išao vlog snimaj. Da mašim. Što ste prije? Ja kako bol. Kako bol žeš. Aha, što moj gospodin Filip. Vidite kako je nacrtao. O, Arsenije prišao. Kto to? Dragi moji, kod mene je sunčanje u toku, imam kupac ispod, ali imali smo gosta, tako da nisam se skidala, ovdje sam bila na terasi gore i to uglavnom sunčanje 3:30 je, sunčamo ovu stranu at the moment. Elem, idemo malo kasnije, ne znam nijak gde, trebam Sofija da stavim da spava, pa ću se spremati. Evo i mene, koliko me vidite ne znam, ali da se javim, trebam sam da ću da spavam, mislim da ću Sofiju, rekao sam to već, pa ide spremati. E pa ljudi, nastavljamo naš vlog, znači imamo samo materijal od nedelje, možda se spavamo, idemo na večeru, ne užem idem gore ti spat, pa ćeš petnica, da, petak je večer ljudi, tako da idemo na večeru. Nismo sa gostima, gosti su otišli kod Julika, tako da smo mi rešili da odemo na večericu same, pa ćemo vidjeti ako one ne idu posebno, onda će doći. Uglavnom, idemo da ručkamo, da pijuckamo i tako to. Uglavnom, sredila sam se, by the way, haljina, kao što znate, bajmina polskaja i to bi bilo to, nešto vidimo se malo kasnije. Seli smo, znači toplo je. Sada će biti iftar za tipa pola sat i ljudi će već krenuti da dolaze, tako da će biti prepuno. Uzeli smo najlepši sto i ovdje će biti toplo, znači Lava mi nešto priča, bit će toplo dok je sunce tu, kad ga nema onda ništa. Moje sandale, ljudi, da li vi vidite ovo? Top. Odmarili se mužići. Mužić. Sa mušina. Че? Да. Практичный продукт. Все, приятного отдыха. Спасибо большое. Što sam to naručila, blogi veze nemam. Ali sve mečte će se... Kako to da pravi? Не срадаешься, быстро пьешь. Нам пустую тарелку. Чудон. В смысле, ты всю руку съела и такая типа, ой, на камеру. Первый раз za все. Skoro je večer, već smo jeli, probala sam ribu, znači muž me snimao, rekao je da mora da me snimi. Popila sam
2 čaše šampanjca ili nečega i tako mi je dobro. Tako dugo nisam popila da se napivam, kao popila sam 2 čašice i napila sam se, ali never mind. Uglavnom, probala sam ribu, ne znam kako se zove, zaboravila sam, ali je top. Mislim, lepa je, normalna je. Uglavnom, u šoku sam od same sebe. Ljudi, više meri mi. Sad će neko rekao da zapravo si revolučno. Čekamo, nadam se da ćemo da vidimo. Да пип, здравствуйте, я-то их не бросать. Хочешь? Пип, здравствуйте. Ljudi, neko će nekog da prosi. Znači, čekam da vidim. Vidite, sad će početi se. Uglavnom, došli su nam gosti. A nam Garsenija. Hello. Ovdje nam je Vanja, koga ne vidite. Ali, svi smo tu i sad ćemo pijemo vodku. To sam bila malo pre. Sada je noć, kasno je, hladno je. Milica će biti vodku, da se možem i... Pa hello, dragi moji. Novo jutro, novi dan. Oprala sam kosu prvi put posle blajhanja, nije farbanja, već blajhanja. Sastajanje, kako se kaže, ne znam kako mi je kosa, valjda je dobra. Stavila sam svašta nešto na nju. Bukvalno ne znam ja šta sve nisam stavila. Nisam još skera stavila, samo sam kera sa šamponom, ali sam radila jednu korejsku fill-up čudo, ono, sa kapom. Tako da ću masku sledećeg puta. Nisam još nadogradila i ne znam da li ću nadograđivati, možda još uvek neću, vidjet ću. Na licu imam samo BB kremu, tako da to je to. Crvena kao rak, znači ovako sam više bronzana preko kamere, katastrofa. Dole treba da stignu gosti, još gostiju, pa ćemo imati ili roštilj ili ćemo možda praviti kazan kebab, još uvek nisam sigurna. Uglavnom, Arsenije i Ivan idu sutra. Tako da došli su sestra, zet, deca. Idem sad dole, Sofija mi u stvari još uvijek spava, tako da nju čekam da se probudi i idem dole. I ljudi, ponovo pravimo. Ne znam što je, ovo je svinjetina, šalska svinjetina i što je što? Raskaži. Mister, s čem išao? Kartoška i što je išao? Pomidor. Называется свинюшка по-старорусски. Aha. Staroruska svinjetina. Ajde tako da ga prevedemo. Vi vidite šta nam raste. Šta je ovo? Je ovo trešnja? Ja sam lupila, jel? Ljudi. Ja sivo. I evo kako je ispalo. Proba Andrej. Andrej? A? Я плохо не мог приготовить. Kaže, nisam mogla da napravim loše. Только я пошел. Я плохо. Kaže, možda samo što sam otišao, kaže, ja sam. Прозвучало, я еще понял. Ну, туда же и Андрюха пошел. По стопам Олега. Тебе. Ну ладно, теперь надо ждать. Не, сам. Где собственники наши? Niti sam se snimala, niti što daj Bože. Znači, smrzla sam se, spala mi se, sinoć smo došli jako kasno. Evo sad smo što sa Sofijom, znači ladene na polju. Znači ono kao zadnje sunce na ovoj strani, katastrofa. Vidim da je ispred imam, ali... Sofija, doći! Uglavnom, mislim da ćemo ovdje završiti ovaj vlog. I vas vidimo se sljedeće. I samo za kraj da dodamo da sad nedelja, je vlog, sunčam se i uživam.